Ćao društvo. Ne znam uopšte kako započeti ovaj klip, ali juče nisam izbacio video, preključe kad sam bio na buvljaku, posle podne nisam znao šta ću. I nešto sam čačkao oko motora, nisam teo da snimam, neće da radi kako treba, teško se, šteluje karburator, jednostavno ustanovio sam da je kompresija ipak preslaba. I šta sad naručiti kit 70 kubika, 80, moram čekati danima, a ja sad ne strplju. I šta sam napravio? Skinem ceo motor, rastavim ponovo. Imao sam jedan cilindar 40 mm prečnika, imam taj klip 40-025 i rešim ja da to samo hongeretom ili uređajem za honovanje probam tih 0.25 da obrusim, da skinem bez struganja, bez ičega. Neko mi je i na kanalu pisao da sam to mogao samo s time, nisam morao da bušim. I rešim ja da polako probam da to napravim otvor onako kako treba i da bude u dlaku precizno, da bude kompresija dobra. Tako sam ja to žuljo, pa sigurno 2-3 sata, stubnom bušilicom, svačime, ispiro alat, jako to sporo ide. Ali uspeo sam da napravim, uspeo u dlaku. E sad, problem je što karike su bile za nijansicu kao veće i da ne bi karike slučajno zaglavljivale, kad stavite kariku u cilindar, razmak između sastava tih karika mora da bude 0,3 mm, pa sam fino malom turpicom to napravio da bude 0,3 i sastavio. Mislio sam blokirat će klip, svašta. Nema šta, danas razrađujemo. Juče, nedelja bila, radi jedno 10 minuta na parkingu, ne smem, na leru, ali otkud znam da se ne bi neko žalio, ja sam to rešio da ostavim za danas. Tako da danas razrađujemo motor. Nema tu šta, sad ću vam pokazati kako se motor razrađuje. Upalite, jednostavno na leru da radi. Bilo bi dobro da bude malo jača mešavina, da ne bi štelovali pumpu. Slobodno u rezervoar sipnete još malo dvotaktola. Nema veze što će malko dimit na auspuh, bitno da dobro podmazuje. Da se to dobro prilagode karike na stublinu i da bude kompresija dobra. Sad, kažete koliko? Pa trebalo bi, po pravilu, barem jedan rezervoar goriva na leru, a to je par sati. Fabrike inače zato ugrađuju blokade. Ugrade blokadu na karburator, na auspuh, na varijator, da motor ne bi mogao da ide koliko može. Dok se to ne razradi do prvog servisa i koliko se meni čini, to je 5000 km ili 500. 500, verovatno, 5000 mi mnogo zvuči. 500 km, tako da otprilike vam je to vreme razrađivanja. Ja ću njega ostaviti sat vremena i onda polako početi voziti. Ajde da vidimo da li radi na leru. Radi, prima on i gas, ali bolje nek radi na leru. Malko sam povećao ler gas, mada pojma nemam, još uvek karburator nije dobro uštelovan, s vremenom na vreme smanji se i ugasi. Još mi nije stigla ona pumpa, verovatno ona malo pravi problem, ali uglavnom bit će nešto od motora.
Morao sam danas nešto da snimim. Iz jednog razloga. 7000 subscribera je danas puno. Moramo dati jednu nagradnu igru, kako i dolikuje, jel? Tako da, eno ga. Motor se ugasio. Društvo, ponovo ćemo dati fotografiju jedne scene iz mojih videa. Vaš je zadatak da to nađete. Opet, samo onaj prvi koji nađe najbrže i ima PayPal da mogu da mu prebacim, dobit će 10 eura. Mnogi mi se žale da nemaju jednake uslove, ali jednostavno meni je teško da ja uplatim novac u inostranstvo nekako drugačije, osim PayPalom. Tako da, nema šta, otvorite PayPal nalog i učestvujte. Do sljedećeg videa i do sljedeće nagradne igre. Veliki pozdrav za sve. Ćao društvo!